Čast mi je pre svega što sam imala priliku da zajedno sa gospođom Đurić i ovom prilikom ja bih i lično se gospođi Đurić zahvalila što je svojim ličnim i poslovnim autoritetom dala doprinos da zaista sve ove žene i preduzetnice koje su učestvovale na ovom konkursu i dodatno budu motivisane i zajedno i sa direktorkom koja danas iz kompanije Dunav osiguranje nije nažalost sa nama, ali da i u primerima svih ovih uspešnih žena koje su bile članice kompanije dobiju jedan dodatan motiv i da svojim ličnim primerom sve članice komisije pokažu da žene u Srbiji, zaista žene preduzetnice, zaista mogu da imaju jako uspešne karijere i da žena preduzetnica u Srbiji, uspešna poslovna žena u Srbiji, nije san, da to zaista može biti stvarnost. Tako da želim da se zahvalim pre svega članicama komisije što su svojim učešćem i svojim autoritetom dale jedan veliki doprinos i dodatan motiv svim učesnicama da pokažu da je moguće biti uspešna preduzetnica u Srbiji.